politike. Neki su živjeli posle politike dosta dobro. Tako je. Nisu se ubili da su otišli iz politike, može se živi bez prvi politike. Prvi na pamet mi pada Blagoje Nešković koji je bio... Koča Popović, koji je otišao gospodin. Koča Popović, mislim, ono, znaš. No. Ovo je iz medicine, ovaj, Blagoje Nešković jeste. i ona... Znači... Ima tu nečega... lako je Koči Popoviću bilo, lako je bilo Blagoje Neškoviću. Da budu čvrsti. Sad govorimo o tipovima, ne moraju biti njih dvojica. Problem je sa onima koji nisu na vreme jeli, pili, ševili i njima vlast daje ono što nisu imali. Šta je neko mogao da Koči Popoviću? Pa njemu su, kad imao 5 godina, cedili pticu za mleko, znaš, onu šolju. Mislim, to prevazišao. Sa 15 godina već nije bila nikakva atrakcija. A ti dovedeš nekog iz 6 ličke na Dedinje i ovaj susere vidi balerinu i poludi. Razumeš? I sad ti nezrelim ličnostima, mi danas to gledamo vrlo često, Vučić upravo tako je selektira. Ne obavezno dobre ili loše, nego nezrele, nedovršene ličnosti, koje sad dobijaju priliku da... Znaš, ti kad pitaš američkog predsjednika, jeste duvali travku u srednjoj školi? On to objašnjava, ali on danas ne duva travu. Jer računa dok je na vlasti, izdržat će tih par godina bez poroka, neće da ga sad uvate, neće ga slikaju s mafijašima. Znaš, ti budeš slikan sa mafijašima, dozvoliš sebi da budeš slikan, kao Ivica Dačić sa Mišom Bananom. Dozvoliš sebi da budeš slikan sa mafijašima. Znači, ti možda održavaš, sigurno i tamo neko održava vezu s mafijom, ali ne ide lično jebate. Da, da. Spasava ga samo to što je epoha nemog filma, pa nema zvučnog zapisa. To su oni režiseri i tog filma, jeli? To ga čini upravljiv. To sam htio da ti kažem kad si rekao stabilnost, stabilokratija. Možda sam ti isto to pričao, više ne znam gde je šta pričam. Postoje dve krivulje, upravljivost i stabilnost, pričao sam. Ovde je stabilokratija gledano eksterno. Mi smo stabilni za gospodare, a ne interno stabilni. Ovo je vrlo nestabilno društvo. Da. Društvo sa ovolikim socijalnim razlikama ne može da bude stabilno. Ali eksterno za gazde mi smo stabilni. Da. Ne pravimo sranja, dobra deca.